nije ništa snimljeno. Šta je? Nije ništa snimljeno, samo je bilo crveno. Sad se tek snima. Ne, ja već da je stavite ovako, da imamo se svi slikati. Šteta, šteta. Ovo na kraju rekao moj dečko. A je? Da. A, neka, čuvajte ga. On vas obožava i on ne može vjerovati da zapravo su to sve neke povezane. Čuvajte ga. Nismo na početku stisnuli. E, pa što niste rekli? Ja sam mislila da sam vam rekla da ono, kad ja idem tamo da... E, mi uzbuđeni smo. Šteta, šteta. Ma ja ću snimiti i staviti na YouTube osvrt na predstavljanje knjiga. Knjigu imate? Knjigu imam, ja ću snimiti, budite bez brige. Samo mi pošaljite kao SMS-ić, pošaljite mi SMS-ić koje su pjesme bile. Snimit ću ja za YouTube. Ma, mislim, pa ne, neće nas kemija, ta tehnika zaustaviti. Ovo se sad snima, ali mislim, ja ću.